Ovaj, ne mogu da poredim ni malo moje, ovo naše i njihovo. Njihovo je bilo, naravno, i veće, i duže, i ozbiljnije. Što ne kažem, naše neće. Samo jednostavno, u svakoj vezi, u svakom odnosu, pogotovo kada se... Ne mogu, stvarno, znači kad ne znam šta ću da kažem, bukvalno, totalno. Gledam o njih, izgubila sam se. Ovaj, ljudi su drugačiji, znači ne mora znači da ako u nekom odnosu bude, ako u jednom odnosu ovako, znači će nekom, to u drugom odnosu biti tako, kad mam već tako da se izađemo. Ja sam u prošloj svoje vezi, moj bivši dečko, ja sam imali problem jer ja uopšte nisam bila ljubomorna, nije mi ništa smetalo apsolutno što je on radio, nije me zanimalo gde je, šta je, s kim je, nisam mu nikad uzimala telefon, a on je sve to radio i njemu to nije bilo normalno što ja nisam tako. A na primjer dok sam sa Slobom, sam previše, mislim, čak i nenormalno za sebe ljubomorna, smeta mi sve što on uradi, kaže. Tako da smatram da to što je on bio, ne kažem da, apsolutno da je Kristina bila kriva za to, niti opravdana, bilo koji posao koji je Slobo uradio, to dopisivanje i to, on vrlo dobro zna šta ja mislim o tome. Samo smatram da ljudi imaju šanse da se promene i da stvari mogu da budu mnogo drugačije. Ja mu verujem. Želim da imam budućnost sa njim i radujem se tome. Eto, a drugi deo pitanja ću ti govoriti, ne sređujem se, zato što uopšte tu nemam želju da se sređujem, toliko sam, ono, nemam pojma, nisam raspoložena, samo bih bila u pidžami, s punđama, glavi bi šminke, hodala kao duh po ovoj kući i tako bila sa njima.